Nova ljubavna priča koja je aktuelna ovih dana jeste upravo ljubavni trougao između Aleksandre Nikolić, Filipa Cara i Milice Veselinović. Prvo su Aleks i Car bili u ljubavi, pa se onda umešala Milica koja je sve pokvarila. Međutim, Filip nije mogao da odoli Aleksandri, pa su se pomirili sinoć na žurci. Aleksandra inače javno prevarila svog dečka Dejana Dragojevića i to sa Filipom Carem, zbog kog se i razveo od supruge Dalile Dragojević. Vest da se Darko Lazić u četvrtak u tajnosti venčao sa svojom devojkom Katarinom u jednoj opštini u Novom Sadu brzo je obišla region, dok je u javnosti isplivalo malo podataka sa same ceremonije koja se održala u prisustvu nekoliko ljudi, ubrzo se saznalo da sklapanju građanskog braka nisu prisustvovali ni Darkova majka Branka, ali ni njegov rođeni brat Dragan. Kako Kurir saznaje, ova pevačeva odluka da o venčanju ne obavesti svoju porodicu izazvala je bes i razočarenje kod njegovih najbližih, koji su mu jako zamerili što su za ovo saznali, kao i ostali iz medija. Ipak on je, posebno majka Branka, kao glavnog krivca za sve vide njegovu novopečenu suprugu Katarinu. Da su saznanja tačna, potvrdila je u razgovoru za Kurir i Darkova majka Branka, koja je potvrdila da je i ona umeđu vremenu saznala da je njen sin ponovo stao na ludi kamen. Čula sam i ja umeđu vremenu da se moj Darko oženio. Mene oni nisu zvali, stvarno ne znam zbog čega. To morate da pitate njih dvoje, oni to najbolje znaju. Nije se ni brat ujavio skoro nedelju dana, šta da vam kažem. On ume da krije takve stvari, a otkad je opet u vezi sa Katarinom, zna da mi se ne javi danima. To je verovatno ona tražila od njega da nam ne priča. Naravno da mi je žao što nas nije zvao na taj lep i srećen dan. Ja sam bila čula da su na nekom putu zajedno, ali eto, imali su sigurno neke važnije ljude od nas koji su prisustvovali venčanju. To je sve što imam da kažem, poručila je razočarana Branka. Pre nje, koja u početku nije želela ništa da komentariše, te je istakla da se za sve obrati mu Darko i da ne zna ništa, sa medije se oglasio njegov brat Dragan i rekao da mu je brat lud i da se nisu čuli nedelju dana. Darko i ja se nismo čuli više od nedelju dana. On jeste lud, ali ne zna da li je bilo venčanja. Valjda bi mi kao bratu nešto rekao. Oni kaće su na putu, koliko znam, ovde nije dolazio. Mada kod njih se nikad ne zna. Kad se čujemo, znaću detalje. Za sad mi se ne javlja. Ne znam da li se ni s majkom čuo, bar bi ona nešto rekla da zna. Ispričao je Dragan.